Četiri porodice iz Čačka mogle bi da budu presedan. Nekoliko hiljada evra nagomilanih dugova zbog neplaćanja grejanja moglo bi da im dođe stana. To bi moglo da se desi Ljubodragu Tadiću, koji Čačanskoj toplani duguje 650 hiljada dinara, zbog čega je sud doneo rešenje da se dug podmiri prodajom stana. Dug će, kako kaže, moći da plati tek kada mu bude isplaćena odšteta koju je na istom sudu dobio protiv preduzeća Šumadija Magrohrom. Ja imam potraživanja ta, neka uzme sud moj u obzir i komunalac, pa nek se to govore nekam agrofom kad može, to je država i jedno i drugo. Iako su u toplanama svesni da je oduzimanje stana ekstreman način naplate duga, kažu da drugog načina nije bilo. Kakvu poruku mi šaljemo korisnicima ako ne preduzmemo ništa protiv ovolikih dužnika? Da neko može 10-12 godina da koristi komunalnu uslugu. Dužnici protiv kojih je sud doneo rešenje grejanje nisu plaćali 12 godina. U toplani kažu da je rešenje suda o prodaju stanova imalo odjeka, pa je samo u subotu inkasirano 600.000 dinara od uplate građana. Jedan od ova dva najveća korisnika već u petak izmirio jedan veći deo duga. Znači, ipak je mogao da plati, a u prilog tome govore i činjenice da nijedan od ovih korisnika nema isključen ni telefon, ni struju. Situacija je slična i u ostatku Srbije. U Kragujevcu ipak još ne primenjuju čačanski princip, već za sada svoje dugove namiruju preko administrativne zabrane. Gde god dobijemo podatak da NN lice ima zasnovan radni odnos u toj i toj firmi, mi pošaljemo zabranu i svako preduzeće mora da reaguje po administrativnoj zabrani. Zbog dugova u Srbiji je pokrenuto 2,3 miliona postupaka protiv pravnih i fizičkih lica. Najviše posla imaju sudovi u Beogradu, gde su komunalne službe podnele preko 1,7 miliona prijava protiv neplatiša. Samo Infostan je podneo milion prijava, često i po 20 protiv jednog domaćinstva. U ovim predmetima gde su neplaćeni računi, uglavnom se vrši popis i procena i prodaja pokretnih stvari, jer poverilac je taj koji opredeljuje predmet i sredstvo izvršenja. Znači, Infostan kad podnese predlog dužan je da kaže ja želim da se u ovom slučaju izvršenje sprovede na pokretnim stvarima ili na nepokretnim stvarima, na stanu tom i tom. I onda je dužan da dostavi dokaz da taj dužnik je vlasnik tog stana. Izvršenje nepokretnosti nije ništa što je čudno i samo je pitanje u praksi kako je moguće se sprovede, da li se može naći kupac i tako dalje, ali kažemo od tih sredstava koji će se dobiti prodajom nepokretnosti namirit će se dug, a ostatak ide samom dužniku. U sudu ipak navode da su komunalne službe neažurne jer često građani izmire svoje obaveze, a da sud ne bude obavešten o tome. To se mora platiti. Sve to je za 5-6 ljudi, mi moramo isplaćati u celom naselju. Konačno ove države nešto poče pravi sistem da funkcioniše. Ne sme čovjek dođe u situaciju da mu dug pređe preko jednog meseca. Sve se nabirao sa 10.000 i kako da plaćam komunalije? Kad ne mogu, a imam troje dece koji su na fakultetu, žena ne radi, sam radim. Oduzimanje stanova zbog neplaćenih računa primenjuje se u Evropskoj uniji i Americi, ali i Hrvatskoj, gde je prošle godine oduzeto 4.000 kuća i stanova.